održana danas u 18 sati u Palati Srbija. U radu će učestvovati i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Imaćete priliku to da vidite i u programu N1. U saopštenju vlade se ističe da će sednica biti otvorena za javnost i kako je Fonetu ranije potvrđeno, očekuje se da će jedna od tema biti aktuelna energetska situacija i posledice u elektroenergetskom sektoru izazvane snežnim padavinama. Kao što smo najavili, sa nama je potpredsednica Stranke slobode i pravde Marinika Tepić. Dobro večer i hvala vam na vašem vremenu za N1. Dobro večer, hvala na pozivu. Kako vidite ovaj način na koji vlada pokušava da reši elektroenergetsku krizu koja je nastala zbog snega u nedelju i mislite li da će na neki način biti ustanovljena odgovornost za ono što se desilo za građane koji nisu imali struju i grejanje? Pa prvo, mislim da je potpuno jasno iz vaše najave, iz onog što ćemo videti, pretpostavljamo, 18 sati, da kada je sednica otvorena za javnost, to znači da nam slede još jedna predstava ili performans Aleksandra Vučića i njegovih lutaka na koncu, jer tako svi doživljavamo i to jeste zapravo i predsjednica vlade Ana Brnabić i svi ministri koji su samo ljudi za izvršenje njegovih prohteva. Sigurno se energetska situacija neće rešavati na sednici ove vlade, ona je trebalo da bude rešena godinama unazad. Mi smo godinama upozoravali u kakvoj je krizi energetski sektor, mi smo godinama upozoravali, naročito i Stranke slobode i pravde i Borko Stefanović i Dušan Nikezić i ja, svi smo se bavili ovom temom periodično, ukazujući na to da je EPS na kolenima, prvo zahvaljujući nestručnom rukovodstvu. Vi imate ovog direktora Grčića koji je jedva završio srednju školu, a vi ste ga stavili na čelu i to ga protivzakonito držite od 2017. godine. Zašto? Zato što niko drugi verovatno normalan, obrazovan, pri zdravoj pameti ne bi potpisivao sva ta krivična dela, odnosno stavljao potpis na sve koruptivne radnje što se EPS-a tiče. Dakle, vi ste imali s jedne strane ispumpavanje novca za prislušne centre, za nenormalne plate, za deobu EPS-a, za svo to vreme on bačen na kolena, nije se ulagalo u ono što treba, energetski sektor je zaista bačen na kolena i mi kao zemlja koja treba da izvozi struju, mi je danas uvozimo za nenormalne milione evra dnevno, koji ne idu iz neke izmišljene kasice, prasice, nego takođe iz budžeta svih građana, naravno na štetu građana, a dočekali smo da u decembru ljudi budu bez struje i bez grejanja, zahvaljujući potpuno nesposobnom rukovodstvu. Da li će epilog biti time da se smeni Grčić, što mi inače tražimo mesecima? Ja mislim da ne kažem da je to sada manje bitno, ali suština je prvo da priznaju da su lagali, da su obmanjivali građane, da su samo do subote govorili da je sve u najboljem redu, da struja neće ni poskupeti naravno do izbora i da niko ne treba da brine. A onda totalni kolaps za samo 24 sata. Dakle, nije odgovornost samo Grčića. Grčić nije tu zato što se tu rodio, nego ga je tu neko postavio, tu ga je neko izabrao, sledstveno tome i Zorana Mihajlović i Ana Brnabić, pa i sam Aleksandar Vučić, bez ikakvih razloga da živimo u normalnoj zemlji, oni bi do uveče, pre dva dana kada je kriza počela, podneli svi ostavke i izvinili se građanima. Duboko se izvinili građanima, kao što ume Vučić da se izvinjava za koje kakve izmišljotine, samo iz svoje glave, za ovo što je doveo ljude u opasnost, ugrozio decu koja nisu imala struju, vodu, grejanje, zbog nesposobnosti njihove, u najmanju ruku se očekivalo izvinjenje, a da ne kažem ostavke, naravno. Da, vi ste čak i pisali, pošto se baš začudilo kako izgledalo to ispred Pančevačke bolnice, vama odgovorila poslanica SNS-a Sandra Božić i pitala što vi ne uzmete lopotu. Da li je mogla i opozicija možda da čisti sneg tog dana? Ali molim vas, znači, elementarna stvar, bez obzira da li ste član Srpske napredne stranke ili niste, vi vidite, ja ne znam da li ste vi videli tu fotografiju, čoveka na nosilima, gde ga dve sestre ogrnute svojim mantilima uvlače kroz smetove snega na prijemno odeljenje regionalne bolnice koja pokriva 200.000 stanovnika. I umesto da taj direktor bolnice ili ta neka poslanica Srpske napredne stranke se izvinu ljudima, da se organizuje kao što znaju da farbaju ove klupe tokom letnjih meseci i da čiste, evo oni imaju te radne akcije koliko znam, ali tada je lepo i toplo. Jel?
A ovde sada mene proziva da ja uzmem lopatu. Ja sam čistila ispred svog ulaza i u svojoj ulici, pomagala ljudima, ja ne živim sada u Pančevu, živim u Novom Sadu i svakome ću uvek pomoći. Ali isto tako očekujem u najmanju ruku da se izvinim ljudima za ono što su im priredili. Zamislite da pacijenti padaju sa nosila zato što prilaz bolnici nije mogao da se očisti i da je odgovor na to uzmite lopatu i očistite. Ali dobro, taj jezik mržnje je ono što je zapravo obeležje ovog režima. Ima. I ja bih voljela da je prva tačka na sednici ove otvorene vlade, recimo slučaj sa koji se dogodio pre nego što sam došla kod vas ovde u emisiju. To je jeziv slučaj iz Bora. Koji to slučaj? U toku današnjeg dana, gde je moj kolega, član stranke Slobode i Pravde, Robert Mišić, prebijen sa polomljenom nogom, leži u borskoj bolnici. Zbog toga što je pre nedelju dana, pokušavši da zaustavi čoveka koji je nasilno želeo na blokadama da probije blokadu automobilom, otišao na poziv tog nasilnog vozača da vidi da li je možda nešto oštetio ili o čemu se radi, dakle potpuno pristojno odgovorio na poziv, dočekao to da mu bude polomljena noga, da leži u bolnici, da čeka operaciju, i to je za mene ono što treba da bude prva tačka na sednici ove vlade. Do koje mere to huškanje, ta mržnja, ti izlivi besa, između ostalog i reakcije najviših funkcionera režimske stranke, koji su puni gneva, puni nekih čireva, to se naprosto preliva u društvu, u sve pore društva, mi na to upozoravamo godinama, i onda ne mogu da kažem da nije čudo kada se ovako nešto dogodi, ali zaista dolazimo u situaciju da neko ko se tog jutra probudio, ko je ostao bez posla, kome se rasturila porodica, ko nije mogao svom detetu da kupi novi kaput ili novu jaknu, jer je prezadužen, jer ima platu od 30.000 i tako dalje, koji treba da uzme kredit da bi kupio knjige za školu umesto da ima obezbeđene besplatne udžbenike, što je sve moguće, da se manje krade i da je manje korupcije. I onda on ugleda nekog čoveka ili nekog opozicionog aktivistu ili našu Irenu iz Bora ili mene ili Dragana Đilasa i kaže, čekaj, stvarno, oni su pisali da ćete vi da nam upropastite život i da ćete sutra da nam ulazite u stanove, da nam kradete penziju i tako dalje. I taj problem prelivanja na opšte društvo je ono što je generator svih ovih posljedica, pa i kao što vidimo, nažalost, fizičkog nasilja. Evo sad gledam, posljednja vest je da je policija u Boru uhapsila BT iz tog grada zbog sumnje da je teško povredio speleologa i člana naučnika, čovjek naučnika. Slobode i Pravde. Da li se bojite da ovako, evo videli smo i na blokadama, smo videli nasilje i ne znamo da li će se sad blokade nastaviti i kakav je stav vaš o tome, ali da li se bojite takve podeljenosti društva koje može dovesti do situacije u kojima, eto... Društvo je već podeljeno. Već je podeljeno. Ali ono što su pokazale ove blokade ili ovi protesti je da svi ovi batinaši, kapuljaši, čekićari, ovi Vučićevi, pošto se Vučić razume u oružje koje su njegovi očigledno aktivisti nosili, je da su pod pritiskom većine pobegli na kraju. Oni jesu poslati da provociraju, jesu fizički nasrnuli, jeste bilo kontakata, jeste bilo odbrane slobodnih ljudi koji su se okupili, ali bilo nas je više. Bilo nas je više i u tom momentu su oni pobegli. To je najveći uspeh zapravo ovih okupljanja subotom. Tako su i ova dvojica koja su prebila danas našeg Roberta u Boru bili jaki kada su ga pozvali na lično. Ne tada kada je bila blokada. Tada nisu smeli ništa, nego su ga na prevaru pozvali, gde je čovek naučni, kao što ste videli, speleolog, najdobronamernije otišao da vidi o čemu se radi, da bi dobio takve batine, da je završio u borskoj klinici na operaciji koju čeka, na ortopediji. E, to je taj sindrom. Znači, dok nas je više, sad ćemo da vam pokažemo, ali se pokazalo da je i nas bilo više. I kada su ljudi složni i kada su zajedno,
Boga mi i ovi batinaši pobegnu. Evo, među poslednjim vestima koje stižu iz Amerike, to je da je vlada Sjedinjenih Američkih Država, odnosno Ministarstvo financija, uvela sankcije biznismenima sa Kosova, Zvonku Veselinoviću i Milanu Radojčiću. Takođe, postoje informacije da bi se možda te liste mogle i proširiti na druge ljude. Premijerka Ana Brnabić ocenila da su notorne gluposti, tvrdnje da se to može produžiti i na Andreja Vučića, brata predsednika Republike, kao i na njegovu Željka kuma Nikolu Petrovića. Da li vi to očekujete i koji bi to domet moglo zapravo da ima? Da li je to na štetu Srbije, pojedinaca? Te sankcije su i definisane kao sankcije prema pojedincima koji su umešani u organizovani kriminal, u brojna krivična dela i da bi im se onemogućilo da to dalje rade. Ili da utiču nasilno na nezavisne medije, odnosno na slobodu informisanja, i tu konkretno mislim na Željka Mitrovića. Nikola Petrović, kao najpoznatiji kum Aleksandra Vučića ili prvi kum Srbije, kako ga ja obično zovem, meni je tu dodatno problematično kada je Aleksandar Vučić izjavio jednom da on ima 75 kumova, pa već me boli glava kad pomislim šta je sa još 74-icom. Ako je Nikola Petrović već u ozbiljnoj prilici da se nađe na toj listi sankcija, ali to podrazumeva ne samo zamrzavanje njihove imovine ukoliko imaju u Sjedinjenim Američkim Državama, već i prometovanje u dolarima, što njima naravno dodatno ili značajno ugrožava posao. Vi znate čime se oni bave. Vi znate da čak i kada pričamo o toliko značajnoj ekotemi, zašto se ja zapravo ili mi u Stranci slobode i pravde primarno bavimo korupcijom? Zato što ne postoji oblast. Da li je to zaposlenje čistačice u vrtiću, da li je to medicinske sestre, da li je to na nekom, čak nažalost, i naučnom institutu, pa sve do ekoloških tema podavljeni smo u korupciji. Pa čiji je projekat Čibuk 1, najveći vetropark u Srbiji? Ane Brnabić i njene privatne kompanije pre nego što je ušla u sistem vlade. To je njen projekat. Ona je sve to dovela i doprinela tome. Dakle, već imate osnov sumnje da neko ko je kao privatni biznismen je li ušao u to, a posle nagrađen funkcijom u vladi ili evo napredovao do premijerskog mesta, nisu tu baš čista posla. Imate najvećeg Neymara ili graditelja mini hidroelektrana. Ko je? Pa pomenuti Nikola Petrović, a pre toga bio direktor EMS-a, Elektromreže Srbije. Dakle, direktno povezan u sistemu energetike, takođe javnom funkcijom, a posle evo kao privatni graditelj. E sad, mislite da će država, odnosno predsednik, kao što je obećao, da zaista ispita te poslove Zvonka Veselinovića i Milana Radojčića? Ne znam zašto bi on ispitivao. On nije ni policajac, ni tužilac. Pa dobro, rekao da će nadležni organi ispitati. Pa dobro, znate šta, on je čovek koji sebi dao ulogu i poligrafista, ako se dobro sećam, pa je nakon ubistva Olivera Ivanovića i u tada intenzivnim informacijama oko istrage izašao kao nikada do tada da lično brani Milana Radojčića, ovo inkriminisano lice koje se sada našlo na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, on ga je branio lično, kao što je izašao da brani i Predraga Koluviju za Jovanjicu. Nekako ja se ne sećam da ikada predsjednik jedne države branio kriminalce ili ljudi koji se nalaze na optužnicama za teška krivična dela za trgovinu drogom, za proizvodnju droge i za trgovinu drogom. Jer Jovanjica nije samo plantaža marihuane. Jovanjica se u optužnici vodi kao najveća fabrika droge u Evropi. I mi to treba da nazivamo pravim imenom. A naš predsednik, jeli, se stavi u ulogu branitelja, vlasnika najveće fabrike droge u Evropi, kao i ovog Milana Radojčića. Tako da, naravno, od Aleksandra Vučića ne očekujem ništa. Oni kada kaže da je danas utorak, treba da pogledate u kalendar da li je utorak. Mislim, do te mere čovek laže svakoga dana. Evo, videli smo i na ovoj energetskoj temi. Ali ono što je dobro, ono što je dobar impuls, evo, Dragan i ja smo juče bili u Velikom Gradištu, jako veliki broj ljudi se okupio, puni entuzijazma, odgovornosti i želje da se uključe u sve ove akcije koje treba da se završe 3. aprila.
To je za nas ključni dan. Da svega ovog ne bi bilo, da ne bi bilo prebijanih, da ne bi bilo pretnji, ucena, da ne bi bilo korupcije, kriminala, ovog nepodnošljivog više svakodnevnog obraćanja i tih vanrednih situacija i izmišljenih situacija, tome se kraj stavlja. 3. aprila na izborima za parlament, za grad Beograd, za predsjednika Republike i da konačno više unormalimo ovu zemlju. E sad, da svako radi svoj posao, to je suština. Pričamo o 3. aprilu, vi nosite tu listu u kojoj su još i Demokratska stranka, Narodna stranka, Pokret slobodnih građana, Pokret za preokret i sindikati. Da li znate, znači, ko su ostali ljudi na listi, koga bi ljudi mogli da eventualno vide kao vašeg kandidata za premijera ili premijerku, kandidata za predsjednika ili listu za Beograd? Lista za Beograd je po koalicionom sporazumu definisana tako da će nestranačka ličnost i ko je, da li već imate nekoga u vidu tu? Za predsjedničkog kandidata smo se zajedno dogovorili da obavimo još jedno istraživanje do kraja ove godine i da li je Ponoš i dalje u tom izboru? Da kandidat koji može da pobedi Aleksandra Vučića, a ima ih više, jer ja zaista znam najmanje 50 ljudi u ovom momentu. Ovako, a možete makar jedno ime da kažete od 50 ljudi? Ne mogu da vam kažem, bilo bi zaista nekorektno, ali verujte mi da vredi strpljenje i vredi sačekati, pošto su mnogo ozbiljne bitke pred nama. Da, ali jeste pomenuli Ponoša i on je nakon toga ušao jedan čudan odnos sa svojom strankom. Da li i to ime i dalje figurira, da li i dalje možda sa njim komunicirate? Mi nismo krili iz Stranke slobode i pravde da smatramo da je gospodin Ponoš dobar kandidat. Ima još, naravno, kandidata i stoga smo zajedno sa partnerima i iz Narodne stranke i Demokratske stranke i svima ostalima dogovorili da ipak obavimo još jedno istraživanje i da konačno Aleksandra Vučića pošaljemo u istoriji. To će sigurno biti kandidat koji može da ga pobedi i to je suština cele priče, a naravno stranačke odnose u Narodnoj stranci ostavljam njima. E sad, pre 3. augusta, tu je 16. januar, odnosno referendum. Kako vi vidite referendum, kako će biti vaša kampanja za referendum? To je jedno vrlo kompleksno pitanje, ali da ga ja ne komplikujem s početka. Treba danas već da otpočne jedan okrugli sto sa našim partnerima upravo oko rasprave kakav će se stav zauzeti, s tim što, evo moram da naglasim, mi iz Stranke slobode i pravde želeli bismo i insistirat ćemo na tome da tražimo odlaganje tog referenduma. Jer sprovoditi referendum za koji ne postoji rok, kao što postoji rok za izbore, izmišljati ga 16. januara, naročito na dan kada je ubijen Oliver Ivanović, što je naročito teskobno u svemu ovome, a propušteno je 5 godina da se ti rokovi ispune, ne vidimo zašto se ne bi sačekalo i tog 3. aprila, pa odložiti ga, i ekonomičnije je, finansijski isplativije i održivije u svojoj ovoj krizi, jel tako, da se i referendum sprovede tog 3. aprila ili kada se formira naredni saziv parlamenta. Jer nije toliko problem što nemamo cenzus, što je ukinut cenzus za potvrdu referendumskog pitanja ili promjene ustavnih amandmana. Mi imamo problem zato što prethodna faza potvrde ustavnih amandmana u parlamentu da 2/3 narodnih poslanika ne predstavlja volju većine građana. Mi imamo jednopartijski parlament i on ne predstavlja 2/3 volje građana kroz svoje poslanike. Znači, kada se konstituiše novi parlament, kada budemo imali vlast i opoziciju i možemo kroz te 2/3 da smatramo da je većinski deo Srbije za to, onda možda ustavni referendumski cenzus i nije nužan. Ali u ovoj situaciji, kada imate potpuno nelegitiman parlament, imate jednopartijski parlament, ukinut cenzus, 2 meseca pre izbora na mala vrata gurati referendum, za koji inače rok bio 2017. godine, pa 2018. pa je pomeren 2019. pa ako ste čekali 5 godina, u čemu je problem da sačekate još 2 meseca ili 3 meseca? Dakle, ovo je još jedna smicalica Aleksandra Vučića da iz pretpostavljene njegove pobede na referendumu uđe u kampanju za Beograd i ostale nivoe na izborima, jer jasno mu je da Beograd gubi
Jasno mu je da ova naša super lista opozicionih stranaka može kao nikada do sada napravi veoma, veoma ozbiljen rezultat, do te mere da Srpska napredna stranka nema svojih 126 poslanika i da imamo kandidata koji može da obori prvi krug, odnosno da u drugom krugu pobedi Aleksandra Vučića. I tu vam je taktika sa referendumom. Da i simulirane ili pokradene pobede uđe trofejno u ovu kampanju, jer on to sada nema. Pa pogledajte na što nam liči zemlja. Ljudi dobijaju batine, nemaju struje, nemaju grejanje, sve je poskupelo. Sve je poskupelo. To što on izmišlja, odnosno frizira cifre, pa koliko je, za koliko je procenata povećana penzija, plate i tako dalje. Otiđite samo do prodavnice i što kažu moje komšije, vidite šta možete sada da kupite za jednu crvenu, koliko artikala ćete doneti u kesi, a šta ste mogli pre nekoliko godina. Dakle, samo za ljudi kada, su da, samo za pametni i vide i ne može ih više prevariti. Ni ova jeziva propaganda daleko od toga da je ona da, banalna, samo za kraj da svitom, pošto mi, ali, nešto mi nije jasno što sam gledala kod vas na Twitteru, iako ste bili blokirani neko vreme da, na Twitteru. Da, Twitter je meni blokirao pristup. Da, rekli ste da Vučićeva fabrika pakuje uputstva za linč, da se štampa u 10.000 primjeraka. O čemu se radi i zašto vas je na kraju krajeva Twitter bio blokirao? Twitter mi je blokirao pristup zbog tvita koji je sam obrisao, a to je, pretpostavljam, usled intenzivnih prijava botova ili ovih aktivista Srpske napredne stranke zbog objave od prošle subote nakon one blokade, gde sam ja objavila i praktično prvi put dokazala kako se iz jednog centra diriguje za objavu lažnih vesti tabloidima. Vi ste imali tu poruke između novinara i urednika, gde se sa jedne adrese jednog telefona daje uputstvo šta da piše tabloid Novosti, tabloid Alo i B92. I još jedno uputstvo šta ovi da napišu drugačije, a kako ovi da napišu, i to se na kraju videlo kroz objave. Znači, neko vreme kasnije su potpuno identične objave kako vi dođete do tih podataka? Pa eto, očigledno postoje neki savjesni ljudi koji su odlučili u tim redakcijama da ne ćute. Ja im se zahvaljujem ovom prilikom, pošto je verovatno i njima dogorelo, jer vi vidite, imala sam još jedan prethodni tweet gde urednik, recimo, kaže ne trebaju nam, baš ispod fotografije na kojoj smo Dragan Đilas i ja na Gazeli, gde i grdi urednik i kaže nemojte da mi šaljete nasmejane demonstrante, nemojte da mi šaljete pozitivne slike, zar nema niko ko ih psuje, zar nema niko ko viče na njih, zar ne možete da nađete fotografije bačenog đubreta. I vi sad vidite posledično da se na kraju proizvede bukvalno tekst koji je izdiktiran. Ali ovaj drugi tweet je bio simptomatičan, odnosno ta objava, zato što sa jedne adrese idu uputstva Večernjim Novostima, Alou i B92. A ovo poslednje, to sam juče dobila informaciju i takođe hvala čestitim ljudima, beskrajno im hvala, koji su to dojavili u međuvremenu. Koliko sam razumela, to finišira Goran Vesić, taj novi proizvod fabrike zla iz propagande Aleksandra Vučića, a to je uputstvo za linč, ja ga zovem, to je brošura u 10.000 primjeraka za sad, na 32 strane, koje se bavi isključivo sa mnom. Dakle, sve laži Marinike Tepić, tako je naslovljena, tako da očigledno imaju ogroman problem sa svim onim što mi radimo, što govorimo, od kada smo objavili da ću biti na čelu opozicione liste. Naravno, hvala svima na poverenju, ali kao što vidite, ja pune energije i volje idem zaista dalje u tu pobedu. Ljudi su sjajni, ljudi su divni, ljudi su se oslobodili po Srbiji i ni batina se više ne boje, i što nas je više, njih će biti sve manje. Hvala našem redovima za N1. Bila ovo Marinika Tepić, potpredsednica Stranke slobode i pravde. Gledali ste Temu dana, ostanite za Uživo.